Zapasliwie na niego. Położenie usłyszę. Położenie usłyszę.
Pokušaj uspešan. Ajmo!
pokušaj je uspešan. I evo, takmičenje je gotovo, treba da odradimo intervju sa prvim i drugoplasiranim, ja sam drugoplasirani, a ti si prvi. Tako da on je pobednik današnjeg takmičenja, aj mi ispričaj šta si danas digao. Kako sećaš? Sada ja pitam sebe, zaboravio sam već. Svašta, da, sad ću ti reći. Evo ovako, kao prvo, nadao sam se da će takmičenje biti mnogo bolje, da će ljudi koji se prijavili stvarno odazvati, da će doći. Znači, ne znam šta je razlog i zašto, oni vjerojatno znaju, ali mislio sam da će biti mnogo bolje, te bi rezultati bili mnogo bolji. Ovako, čučanj 235, bench 165, mrtvo 285. I to je sve bilo iz drugog pokušaja. To je sve bilo iz drugog pokušaja, tako je treći pokušaj sam failovao. Znači što si malo agresivnije danas. Tako je, u neku ruku sam se nadao da će biti tu možda nekih jačih takmičara, znaš samo kako to ide, onda te guraju, teraju, tako da u suštini, ajde ja sam da kažem bio najjači pa sam ja vas gurao, terao, ti si napravio rezultat, svaka čast. Tako da zaista bih volio da je bilo dosta više takmičara, posebno ovi malo jači koji su najavili da će doći, jer to ne takmičimo samo zbog nas, nego i zbog razvoja ovog sporta, tako da pozivam da što više ljudi dolazi, jer definitivno ova takmičenja rastu i volio bi da ovo dole koje je malo zabačeno na jugu Srbije, da se tu ljudi aktiviraju, pa čak i ovi sa severa, kao mi smo baš sa severa države došli, prešli sve. Jeste, mislim ja slažem, isto tako bih voleo da recimo naša takmičenja gore, prvenstveno Vojvodine, budu open takmičenja gdje će biti dozvoljeno svima da dođu, te će i tako znači se poveća broj takmičara, da se poboljša kvalitet istog, tako da to je to. Uglavnom, zadovoljni smo, takmičenje kao organizacija je bila super, bilo dosta publike, vrištalo se, vikalo, tako da super, ja sam zadovoljan i to je to, ovdje ćemo zatvorimo ovaj klip i hvala što ste gledali, vidimo se sljedećem takmičenju. Ćao!